Moje ime je Ivan Dugalić I ja se bavim izradom, to jest implementacijom I dizajnom informacijalnih sistema. I hteo bih da vas povedem na taj jedan izlet zajedno sa mnom, da vam ispričam jednu priču kako je sve to počelo, iza koje firme stojim, za koga trenutno radim, s kim radim I kakve su moje ideje, gde u stvari ja želim da nastavim taj put I taj razvoj. Hvala Aljoši na prenosu jednog lepog iskustva. Stvarno, sa 5000 metara sad bi se spustili na unizije, pa ćemo da pogledamo fundamentalno kako neke stvari rade. Dotaći ćemo se matematike, čak malo I fizike. Stvarno bi to jako voleo, jer moj put u stvari, ja nisam bio toliko srećen kao Aljoša. Nažalost, nisam otišao na Kilimandžaro, ali ta korona, recimo, koja se desila pre par godina, gde sam ja morao da budem u karantinu nekih 2 meseca, jer sam bukvalno tada došao sa nekog puta, je ostavila trag na meni. To jest, vratila me nazad matematici. Ja sam I to studirao. Studirao sam I završio matematički fakultet pre 20 godina ovde u Beogradu. I onda sam ušao u industriju I bavio sam se izradom informacijalnih sistema od tada. Međutim, matematika je divna, ljudi. To je divan jedan svet. To je jedan apstraktan svet. Tamo su kuće od čokolade, a prozori su od marmelade. Mnogo je lepo, stvarno, previše. Ali on je previše apstraktan. U njemu sve radi. U njemu svaka totalna funkcija je u stvari totalna funkcija. Ona se izvrši, ona uvijek ima svoj kraj. Kada je napišete na papiru, dobijete rezultat I to je to. Tamo nema fizike. Tamo nema kompjutinga. Tamo nema izračunavanja. Tamo nema stack overflow-a. Gde je moja rekurzija ubila stack. Tamo nema hipa, tamo nema memorije, tamo nema hard diskova I tamo nema sektora na hard diskovima koji mogu da se oštete. Zato je taj svet stvarno tako lep. Bilo mi je mnogo teško da se vratim. Ali moramo da se vratimo nazad. Moramo da pogledamo, kad dizajniramo bilo šta, bilo kakav sistem, pa čak I informacioni sistem, moramo da budemo u kontaktu sa realnošću, sa modelom u kome trenutno živimo. To je ovaj živi svet, to ste vi u stvari. To je saradnja sa vama, to je saradnja sa biznisom koji ima ideju da nešto napravi. Obično ta ideja nije jasna. Potreban je refinement, potrebno je da te requirements koje biznis ima, koji u stvari još nisu ni requirements, oni su bukvalno pusta, gruba ideja koja mora da se razradi. Znači to zahteva dijalog. Ne dva monologa, nego bukvalno dijalog. Tako da bih želeo da vas povedem na taj put kroz obe strane, kroz tu generalnu, koja je u stvari parametrizowana kroz tu generalizaciju, kroz tu apstraktnu stranu, koja je divna, stvarno, ali nije fizička, do one praktične I one specifične, dakle specification by example. Obe strane novčiće su nam jako bitne u dizajniranju takvih sistema. Ako omašimo bilo koju od te dve, sistem nikad neće biti robustan. I nikad neće biti dovoljno elastičan. Zato je potrebno da napravimo balans u našem radu, u našem svakodnevnom radu. Tako da, tehnologija kao aspekt, pre svega mog poslovanja, a ja se nadam I vašeg, nije jedini aspekt. I on nikad ne sme da bude. Komunikacija, translation skills, to su sve neophodni aspekti našeg poslovanja kako bismo u stvari uspešno dizajnirali jedan sistem. Obično ono što se dešava, I meni se to dešavalo, pogotovo kad sam bio manje iskusan, da ne kažem mlađi, nisam ni toliko mator, imam 45 godina, ali svakako možda za neki od vas I jesam, ne žalim se. Definitivno moramo da se bavimo tom praktičnom stranu. Znači, po primjeru. Znati obe strane je stvarno divno, ali je jako teško. Koliko puta u danu morate da se svičujete sa jedne na drugu stranu? Najlakše je uskočiti u rešenje. Ja imam čekić I ovaj čekić će da zakuca svaki ekser, zato što je moj čekić najbolji. To je rešenje nekog problema koji ne postoji. I uglavnom, u izradi informacijalnih sistema, sigurno nekih 70% sistema u kojima sam ja učestvovao, su pokušavali da reše problem koji nikad nije ni postojao. Bukvalno nikad nije ni postojao. Ti projekte nikad nisu ni zaživjeli. Tako da uspešnog projekata, u stvari, informacijalnih sistema je jako mala, ona uopšte nije velika. Nekih 30% otprilike.
šta je informacijni sistem? A šta je u stvari event-driven informacijni sistem? Pa, to je priča satkana od podataka. Ali nije svaki podatak informacija. Da bi podatak postao informacija, on mora da ima neku korelaciju ili neku možda relaciju sa nekim drugim podatkom. Onda podatak postane smislen, onda on ima smisla. Dakle, podatak koji ima smisla možemo da zovemo informacija. To bi možda bila neka ono rough definicija informacije. Event je podatak i event-driven informacijni sistem je u stvari samo jedna karakteristična arhitektura koja reaguje na te eventove real time, onako kako oni nastaju. I nešto radi sa njima. Znači, reaguje. Reaktivan je sistem. Svaki event-driven sistem je message-driven sistem. Ne znači uvek da ćemo samo da komuniciramo između komponenata tako što delimo event. Neka će to biti komanda, neka će to možda biti query. Tako da možda je bolji title ili bolji naslov za ovakvu jednu temu message-driven information system. Ali svakako, zato što bolje poznajemo ovakav termin, ja sam mislio da je malo zvučnije. Verovali ili ne, nećemo se baviti samo eventovima. Oni su centralni podatak koji ćemo mi da razmenjujemo u ovakvim tipovima sistema. To naravno dovodi do responsivnosti i agility. Koje su to neke glavne komponente? Znači, provešću vas kroz ove dosadne slajdove brzo, da bismo došli do zanimljivih tema. Naravno, event. To je podatak, to je fakt. To je nešto što se desilo u sistemu. Past tense, prošlo vreme. Recimo, order placed. To se desilo. Taj order je rekord u javi. Ili data klasa u kotlinu. Nije bitno. Tako se modeluje u kodu. To snimamo. Koga produsuje? Event producer. On stoji negde levo ili negde gore, zavisnosti kako želite to da zamislite u prostoru. Dakle, prostor je prva dimenzija ovde koja je deo informacionih sistema. Ima još jedna, to je vreme. I obe dimenzije ćemo dobro da razmatramo u izradi informacionih sistema. Znači, nećemo samo da se fokusiramo na prostor. Druga komponenta u prostoru koja učestvuje u informacionim sistemima jeste consumer. Dakle, on reaguje na taj event. Taj event dolazi do njega, on se subscribe-uje na takav event i on onda nešto radi s tim eventom. Taj event može da bude notifikacija da se možda user logovao na vaš sistem, a možda može da bude i sama promena u sistemu koja je nastala. Jer mi u stvari, ja bih u stvari voleo da vi zamislite event kao tu deltu, kao promenu stanja vašeg sistema, iz stanja A u stanje B. Dakle, order placed ili order delivered, na primjer. Dakle, vidite, taj event sam nosi već tu neku deltu, promenu stanja, iz jednog u drugo. I to je ono što bi ja voleo da snimim, to je ono što bi ja voleo da mi sad o tome pričamo i kako taj event utiče na sve komponente u vašem sistemu. Sinhrono i asinhrono. Ova priča je mnogo više generalna od tradicionalnih sistema koje možda danas pravimo. Da bi napravio razliku između event-driven sistema i tradicionalnog sistema, ja ću onaj sistem koji je crud sistem, koji reaguje na neki HTTP request. Prvi step. Drugi step. Fetchuje trenutno stanje iz baze, recimo bank account, na kome trenutno možda ima $1000. Dakle, to je drugi step. Fetchujem nešto, efekat. Radim computation, čist algoritam. S tim stanjem i sa ovom komandom kojom je došla, menjam ga u novo stanje broj 2 i onda zadnji korak snimam to stanje tako što overwriteujem prethodno stanje u bazi. Znači, ja se sve vreme bavim tim jednim redom u tabeli. Znači, imamo fetch, komputacija u sredini, store novog stanja na kraju. Tri stepa na kraju krajeva. Ova tri stepa će da nas vode kroz ceo dizajn i pratit će nas, zato ih sad spominjem. Volio bi ovakav sistem da nazovem tradicionalno, nemojte da se ljutite na mene, on je i dalje jako bitan, i mi ga i dalje jako koristimo i treba da ga koristimo, međutim, postoji nešto između što mi smo preskočili, a to je taj event, to je ta delta. To je ona promjena stanja, ona vaša komputacija u sredini što radi, ona faktički menja to u novo stanje, ali mi nekako zanemarujemo taj podatak. Mi ga bacamo, taj event nestaje. On živi samo jako kratko u memoriji i onda ga mi sklanjamo. Mi bukvalno gubimo informacije na taj način.
I naravno imamo broker koji stoji između kao medijator koji mora fizički da prenese taj event sa jedne lokacije na drugi u prostoru. Najveći benefit event-driven arhitekture po mom mišljenju, a po mišljenju mnogih drugih, jeste u stvari decoupling. To je ovaj u sredini. I on će onda da vodi i ovaj treći i ovaj prvi. Decoupling znači da sad te moje komponente dve, leva i desna, ovaj producer i ovaj konzumer, su potpuno nezavisni jedan od drugog. Oni su čak i nezavisni u vremenu. Jer producer kad publishuje event, on ne mora da čeka konzumer da ga obradi. On nastavlja da radi svoj posao dalje. Njega nije briga za konzumera. To znači decoupling tih sistema. U runtime. To nije decoupling u design time. Oni su i dalje zavisni po šemi tog eventa. Jer ako producer deli neku šemu, konzumer očekuje da nađe tu šemu kasnije, ali on samo s njom zna i da se snađe. Ako producer nije dobar učesnik u tom saobraćaju i često menja šemu eventa, konzumer neće znati da se snađe sa takvom šemom. Dakle, tu i dalje postoji design time coupling između producera i konzumera, ali runtime coupling je sad potpuno eliminisan iz cele priče i omogućava nam sad da skaliramo te dve komponente, to je ova prva stavka, potpuno nezavisno. Što znači da ja mogu da ranujem dve, tri, četiri instance konzumera sa jednom instancom producera ako consuming spori od producinga. Obično to i jeste slučaj. I sad imam mogućnost da se stvarno igram sa tom skalom. Ta skala je horizontalna skala, znači tu ređam instance horizontalno jednu na drugu. Ja mogu i vertikalno da skaliram mog konzumera tako što mu povećavam resurse kao što su CPU ili kao što je memory. To i znamo, ali dobro je reći i ponoviti to. Pošto smo u mogućnosti da skaliramo, onda možemo da dovedemo sistem da on bude real-time responsive. Da ne moramo da čekamo da se ta asinhrona operacija na konzumeru izvršava sekunde. Znači, to obično merimo u milisekundama sada. I možemo da dovedemo sistem u takav režim rada da imamo konstantnu real-time responsiveness našeg event-driven sistema na nivou konzumera. Do sekunde, kažemo, maksimum je sekunda. Ako naš sistem spori od toga, kažemo da je test crven, da on pada, sistem nije funkcionalan. Tu postoje izazovi neki. Ova dva na kraju su u stvari najveći izazovi bilo kog distribuiranog sistema. I jako su, meni su trebale godine da ih razumem. A jako su jednostavni. Ja sam morao na svom ličnom iskustvu da se uverim da su oni u stvari jako nezgodni. Šta znači ordering? Pa prvo, uopšte nije lako publishovati dva ili tri eventa u specifičnom orderu. Jedan pa dva. Zamislite sad da imate konkurentni write i da recimo, hoćete moj bankovni account, recimo moja supruga i ja, u isto vreme skidemo novac sa njega. To je jedan jedini zajednički resurs, a dvoje ljudi nešto radi na njemu, menja njegovo stanje. I menja ga paralelno, menja ga konkurentno, ako hoćete, u isto vreme. Može da se desi da moja žena skine sav novac s računa, što je često slučaj, a onda i ja. I onda moj sistem ode u minus. Sad, ako banke ne dozvoljavaju minus, onda imaju problem u dizajnu. Obično to nije u stvari problem za banke, ali to je druga priča. Svakako to može da bude jako problematično za neki domen. Tako da moramo da vodimo računa o tom konkurentnom write-u, znači upisu na zajednički resurs. To znači optimistic locking. Optimistic locking je pattern koji je strašno zastupljen u svim sistemima, što znači da ako smo mi oboje pročitali account, to je onaj fetch, to je ona prva stavka. I ja i moja supruga smo pročitali stanje tog accounta iz baze i sad smo na verziji 1.1, i ona i ja. Bitna je ta verzija. Dakle, ta verzija je bitna. Sa tom verzijom, moja supruga je bila brža, njen thread je bio malo brži i upisala je to, faktički pomerila stanje sad na verziju 2. Kad ja pokušam da snimim to u onoj trećoj tački, jel da, odradio sam komputaciju i sad snimam, ja imam onu verziju 1 kao moje početno stanje i sad se ona klešuje, znači ona nije u skladu sa ovom verzijom 2. Moja transakcija je odbijena. Dakle, to je optimistic locking i na taj način vi omogućavate ordering tih operacija, stavljate ga u sekvencu, na writing strani. Jako bitna stvar. Obično, ordering u matematici
može da se objasni kao komutativnost. Dakle, ako u matematici sećate se, imamo operacija koja je komutativna, može da bude i asocijativna, imamo i distributivnost. E, ovde vam je isto, taj event, jel da, 1 i 2, nekad mi nije bitno, nekad ta operacija na consumer strani i na producer strani nije bitno da bude u nekom orderu. Može da bude i komutativna. Dakle, moj handler, moj event handler je komutativan. To jest operacija kojom ja sumiram ili agregiram ili foldujem ili reducem ta dva eventa u neko stanje je komutativna operacija. To mi je kao sabiranje. Znači, taj moj fold je operacija, a to bi bio možda plus u sabiranju brojeva. A ovde foldujem eventove, znači fold je operacija, eventovi su u stvari ti sabirci, jel da? Tako da mi, ako u principu banka to, i ako se sad ja radio kredit account, debit account, nije mi bitno koji je prvi, koji je drugi. Na kraju krajeva, kojim god redosledom da ih foldujem u to trenutno stanje mog accounta, uvek će da bude isti zbir. Ali mala operacija u biznisu je komutativna. I onda obično moramo da stavimo ove eventove u taj specifičan order. Čak i u nekim bankama ne dozvoljavaju da im ti eventovi budu komutativni. Nego traže specifičan order. Zato optimistic locking. E onda imamo drugi problem. Sad sam ja u principu mogu da vratujem to sekvencijalno, međutim, šta ću sa ovim brokerom koji je u sredini, ne zaboravite, sad ako je to Kafka, i ako sam ja ta dva eventa koja sam zapisao sekvencijalno, šaljem na dve različite particije u Kafki, onda će ovaj handler tamo možda da ih pročita paralelno i konkurentno. Može se desiti da će pročita prvo onaj drugi, pa onaj prvi. Dakle, moram da vodim računa da je kad ih šaljem preko brokera, poštujem tu tehnologiju, znam, poznajem njenu prirodu i namestim je tako, dizajniram da ti eventovi koji moraju da se hendlaju takođe na ovoj drugoj strani sekvencijalno, oni idu u istu particiju, isti bucket. Vi dalje imate paralelnost, dakle i dalje različiti akauntovi, eventovi koji pripadaju različitim akauntovima, recimo Srđan, ja, ne znam, Stefan, eventovi koji pripadaju tim akauntovima, oni svi mogu da idu u različite particije. Tako da vi dalje možete te akauntove paralelno da hendlate, ali ne eventove koje pripadaju jednom akauntu. Delivery garantiji. Opet. Jako bitan princip. U zabludi smo ako mislimo da je exactly once. To je ona matematika koju sam vam malo pričao. To je onaj divni svet gde sve radi kako treba. Gde nemamo probleme sa memorijom, gde nemamo probleme sa dualnim write-om. Međutim, ako vi upišete event, producer ga pošalje na Kafku, zamislite vašeg konzumera, on konzumira taj event, uradi nešto s njim, snimi neki rezultat u bazu na osnovu tog eventa. Mora da pošalje ak nazad Kafki. Znači, traži se upis i u Kafku i u vašu bazu. Znači, taj vaš event handler upisuje u dve infrastrukturalne komponente koje nemaju transakciju između sebe. Ne postoji transakcije. Šta to znači? To znači da sam ja reagovao na event, poslao sam možda mail mom korisniku, zahvalio sam mu se, jel da? Međutim, nestalo struje u tom trenutku, ja nisam akovao Kafku. Sljedeći put kad ranujem ponovo mog konzumera, on će ponovo reagovati na taj isti event. Ja ga čitam dva put. On je jednom upisan na Kafku, ali ja ga čitam dva put. To me stavlja u at least once delivery garantiji. To je ovo u sredini. I to mi je realnost. Ovo na kraju, exactly once, to je ono što bismo mi voljeli, to je utopija. To ne postoji. To u današnjim distribuiranim sistemima ne postoji. Postoji ako imate jednu ogromnu bazu koja je i streaming, i baza, svašta nešto. To je užasno skupo. Praviti distribuirane transakcije između dva različite tehnologije storage-a je nemoguća priča, može da bude daleko, daleko skupo. At most once delivery garantije znači poslaću ga nula ili jedno. Znači, pročitaću ga, možda ga neću, možda ću ga preskočiti. To je nešto što ne želite da imate. To može da se koristi možda u nekim... To možda možete da koristite u nekim... redkim situacijama, recimo, merite temperaturu, termometar, dakle,
snima neku temperaturu, svaki 5 sekundi šalje neku informaciju, sad baš vas briga da ste preskočili neku po neku tu za 5 sekundi, da to nije toliko bitno. Međutim, u ozbiljnim informacijnim sistemima vi ne želite da preskočite event, jer to će da vam ostavi vašeg producera i konzumera u nekonzistentnom stanju. Dakle, oni neće da imaju isto stanje. I sistem više nije faktički distribuiran korektno. I lako se može izbeći. Ovo mora da se napravi, nije ni teško, znači at least once delivery guarantee znači da imamo neki outbox pattern, da pratimo gde smo pročitali, možemo da pročitamo dva put, tri put, ali uvek moramo da pročitamo barem jedno. Ideja je da taj event handler, da taj konzumer, jel da, bude idempotentan. Šta to znači? To znači da koliko god ja pročitam taj event puta, on će da mi ostavi taj account, banking account u bazi uvek u istom stanju. O tome ćemo kasnije malo pre da pričamo i navešću vam primer kako to možete da uradite. Event je podatak, da, to je tačno. Ali podaci sami po sebi, kao što sam malo pre rekao, nemaju apsolutno nikakvog smisla. Bitno je ono što, u stvari, kako smo mi proizveli taj event? Koga je produsovao? Kako? Je li on u relaciji sa nekim drugim eventom? Kako ćemo da radimo analizu tih podataka? Kako ćemo da pripremimo te podatke kasnije za analizu? O tom isto moramo da vodimo računa kad god publishamo neki event. Ono što se dešava danas ili juče što se dešavalo jeste da mi ne vodimo računa o tim stvarima. Bukvalno, publishamo neki eventove koji nemaju puno smisla. Bacimo ih preko žice data engineering timovima ili data science timovima koji onda pokušavaju da nađu neki smisao o svemu tome. Tad je već dovoljno kasno. Dakle, ti timovi, data engineering, data science, to mora da, mi moramo se približimo jedni drugima da bismo našli smisao celog sistema. Dakle, jako je bitno da proizvedemo kvalitetne podatke. Pogotovo ako pričamo o izradi statističkih modela. Machine learning modeli, artificial intelligence modeli, to su sve samo statistički modeli. Mi ih odavno u matematici zovemo tako. To nije nova stvar. Oni su stvarni samo podsekcija nekih statističkih modela. Najveći problem u machine learning modelima koji se danas izrađuju, a 13% od njih je samo uspešno, je najviše zbog toga što imaju nekvalitetne podatke. Što imaju podatke koji nemaju ordering, što imaju podatke koji nisu u relaciji sa prethodnim eventom, što ne znaju zašto je ovaj novi podatak nastao. Ova knjiga je sjajna i ne bavi se toliko matematikom, ali onako skreće pažnju na neke oblasti u matematici koje su zgodne, koje imaju stvarno jako dobru primjenu, pogotovo u tim izradi tih statističkih modela. Mogu da vam pomogne i u machine learningu, u stvari malo će da vam osvetlaju šta je to linearna regresija, kako se radi average, šta je mean. Onako, putićeva su neke statističke modele koje su osnovne, ali jako dobre, čak i ako ste na ovoj strani gde vi proizvodite podatke i niste negde u timu koji se bavi statistikom. Ja ipak mislim da je dobro poznavati statistiku, jer će onda vaši eventovi da budu mnogo, mnogo kvalitetniji. Da bismo malo divergirali od onog tradicionalnog sistema koji samo fetchuje trenutno stanje, menja ga u toj komputaciji čisto i onda vraća novo stanje prepisujući ono prethodno, ja bih volio tu da stavim tu deltu u fokus, da se posvetim sad tom eventu, jel da, tom faktu koji je nastao i da probamo da zamislimo sistem kako menja svoja stanja kroz vreme, tako što će bukvalno ta stanja, te promene, da snima u bazi. Znači, neću sad da snimam ono konačno stanje, nego ću bukvalno u jedan immutable storage da snimam eventove u ledger, znači listu, jedan na drugi. Ti eventovi su immutable, što znači da ne želim nikada da ih menjam, niti da ih brišem. Oni su uvek tu za vek i vekova. To mi daje jako dobar trail šta se desilo u mom sistemu kad ga posmatram kroz vreme. To mi takođe daje mogućnost da pogledam koje je bilo stanje mog bank accounta juče, pre mesec dana ili pre godinu dana, što je izvanredna stvar. Na ovaj način ja se bavim dimenzijom vremena, uvodim dimenziju vreme u moj informacioni sistem prilično formalno. To je ono nešto što smo mi bacili
o čemu nismo vodili računa kad smo dizajnirali tradicionalne sisteme. Opet kažem, bez ljutnje, molim vas, nema ništa loše u tome, ali vreme, o njemu mora da se razmišlja i ovaj event postaje centralan u mom dizajnu i u mom razmišljanju zato što me tera da mislim na vreme. Zato ga volim. Čak i ako ne želite da ga snimate kasnije, a vidjet ćete da ovakav sistem koji je event driven, on je i standardan, on je dakle i onaj klasičan sistem o kome ja pričam, on uvek može da se svede na to. U stvari, on je odmah već to, ja ne moram ništa da menjam. Ja samo mogu da donesem odluku da ne snimam eventove nego to stanje. To ćete da vidite kasnije. Ali hoću još da vam kažem da je taj event u sebi, takođe u svojoj strukturi, nosi ove četiri dimenzije. Dakle, on ima, naravno, ko? Uvek imate user ili role, tu uvek možete da dodate kao meta podatak na vaš event. Uvek imate šta, jer taj event ima strukturu, ima određene atribute, ime, prezime, koja suma trenutno na mom akauntu. Imate, naravno, timestamp, vreme. Znamo tačno kad je nastao. I imate zašto. E, ovo zašto, to mi je ono kao nemonotono rezonovanje. Kad vam ja kažem, davam neku činjenicu tipa ptica. I vi donesete zaključak leti. Ja vam sad dam novu činjenicu pingvin. Vi menjate zaključak u ne leti. E sad, u tradicionalnom sistemu vi imate u bazi leti, ne leti. Nemate pojma kako ste se promenili sa leti u ne leti. I kad biste probali to da istražite kroz neki machine learning, nemate dovoljno podataka to da uradite. Nažalost. Međutim, ako snimate te činjenice do koje ste došli do ovih novih zaključaka, kao evente, e onda imate mogućnost da naučite vaš AI model kako da razmišlja. Mi smo napravili TikTok igru koja je naučila samo od eventova da igra TikTok. Znači, bez znanja bilo kakvih pravila. I to isto mogu da vam demonstriram kasnije ako bude bilo vreme. Op. Ajde malo da se bacimo na strukturu sad. Evo, gledam koliko se ovo vidi. Vidi se dovoljno. Ovo gore u vašem levom uglu, to su komande. Account, create account. Imamo četiri komande ovde, ne vide se najbolje, ali su analogne i simetrične sa ovim eventovima ovde koje su na desnoj strani. Znači imamo create account, to jest, izvinjavam se, imamo credit account command. Prva command, koja pokušava da kredituje, recimo, Ivan account za 1000 eura. I onda imamo još tri komande. I druga je moja, treća je Srđanova i četvrta je opet Srđanova. Srđan će da radi dva kredita, ja ću da radim kredit i debit. Komanda je poruka koja je intent to change the state of the system. Znači, ona je namera da se promeni stanje nekog sistema. Iako smo formalni sa tom porukom. Ona nije request, HTTP request, ona je bukvalno komanda. I u daljoj priči ćemo tako da je zovemo. Znači, to je namera. Gore imamo četiri namere. Ovde imate UI, ovo je korisnik. Dakle, on interaguje sa našim sistemom kroz UI. I prva tačka gore, kao što ne vidite, iznad ove šestice, iznad rezultata, je jedan tačka komand. Znači, ja šaljem komandu u mom sistemu. On je prima. I on sad mora da pročita moje stanje trenutno i storage. Sad, ovo nije tradicionalni sistem, ja neću ovde da pročita moj account iz sistema. Jedina razlika je ovde sa što čitam listu eventova iz ovog storage-a i onda treća tačka, foldujem te eventove, gradim stanje mog accounta u memory, sa tim stanjem i sa ovom komandom koju sam primio, ja menjam stanje u novo, a to novo stanje sad opet opisujem kao list eventova koje publishujem. I to ovde radim u petici. Dakle, vidite, dvojka, čitam eventove, crvena slova, radim komputaciju, na osnovu tih eventova gradim interno stanje i sa komandom zajedno, state mašina klasična, sa komandom zajedno donosim odluku o novom stanju mog sistema, s tim što predstavljam to novo stanje kao niz eventova. Faktički, ovde ću u petici sada storujem onaj prvi event gore, account credited event, i on u sebi nosi string, number i string. On u sebi nosi tu deltu, dakle.
I tu se završava moja priča. Bukvalno opet sendvič. Znači imamo hleb, prvo parče, fetch, stanja, samo što je ovo stanje sad lista eventova, nije jedan rekord. Radim komputaciju, čistu, u sredini je ovo crveno, salamica, bez majoneza. I onda opet hleb, storujem novo stanje nazad. Bukvalno sendvič. Postoji i takav naziv sendvič arhitekture. Ali bukvalno, svaki sistem ovako radi. Bez izuzetka. Fokusiramo se samo na ovaj crveni deo ovdje. E to vam je event sourcing. Dakle, dolazi mi komanda, fetchujem trenutno stanje kao listu eventova, radim komputaciju, snimam nove eventove, tako što ih appendujem na storage. Ništa ne brišem, ne updateujem ništa staro. To je event sourcing. Ova komponenta se zove command handler, možemo da je zovemo i decider. Evo, dan danas. Jer ona donosi i odluke. Te odluke su eventovi. Pogledajte ove eventove, oni su isto interesantni. Pogledajte njihovu strukturu. Amount added, on nosi deltu, on nosi samu promjenu, ali ovaj treći parametar tamo, ili treći atribut, ja se izvinjavam, current amount, to je trenutno stanje u koje ja uvodim moj sistem. Znači, ja šaljem oba propertija ovdje. Zašto? To je dobro pitanje, ali da bi odgovorili na to pitanje, ajde se upoznamo sa još jednim patternom. To je sad ona priča, sad znamo kako da producujemo te podatke. Vidite, oni su kvalitetni, znate zašto? Jeste primetili da onaj producer na početku, onaj command handler ili ovaj decider, uvek čita iznova sve eventove koji pripadaju njemu. On uvek validira te eventove. Ti eventovi nisu zalepljeni negde na edge sistemu, kroz neki debezijum ili tako nešto, pa na tradicionalni sistem, pa se mi nadamo da smo ušli u event-driven arhitekturu. Ne, on uvek proverava, uvek čita tu istoriju da bi bio u skladu sa njom. Tako da novi event ne divergira sa šemom od onog starog. Tako da vidite, taj producer je također distribuiran sam u odnosu na sebe, ali sad ne kroz prostor. Imam komponentu levo i event handler desno. Nego vidite, on je event handler, on handla svoje sopstvene eventove koje je publishovao juče, koje je publishovao prekjuče. Znači on je distribuiran sada, ali kroz vreme. I to je ono što je teško da se ukači, to je ono što u stvari naš mozak odbija da uradi kad pričamo o event sourcingu. I zato je u stvari teško da se adaptira event sourcing, jer mi u stvari ne želimo da razmišljamo o vremenu. Teško je. Imate kofer, morate da ga nosite sa sobom, morate da vodite pažljivo računa o tome kako menjate šemu tih eventova kroz vreme. Jer ovaj producer će uvek da čita. Ako ste promenili šemu event nekog tipa, onda on mora da se snađe i sa starom i sa novom. Što znači da moramo da krenemo da pričamo o backwards compatibility, o forwards compatibility, o šta to znači. A to je okej, to i mi treba da znamo, mi smo valjda inženjeri. Sistem može da se evoluira samo ako je backwards ili forwards compatible. Ako nije nijedno od toga, onda vi imate problem i gubite blue grid deployment, nemoguće je odraditi deployment bez zero downtime. Znači, takve odluke u dizajnu utiču na vašu deployment strategiju kasnije. Sve to uvezujemo u jednu priču, u jednu celinu i onda se stvarno bavimo software arhitekturom. Onog trenutka kada znamo kako će naše odluke da utiču na nekog drugog ili na neki novi princip koji nam je potreban u našem dizajnu. CQRS u stvari ne oslobađa od te jedne šeme koje sam ja imao dugi niz godina u mom bankarskom sistemu, koja je bila ogromna, široka, sa puno kolona, koja je samo rasla. Svaki novi zahtev koji sam imao, nekad sam morao da otvorim taj stari dizajn, da menjam imena tih kolona. To je bilo užasno iskustvo. To uopšte nije lepo iskustvo. Ja vam pričam o ogromnim sistemima, ja sam uglavnom radio u finansijskim institucijama, bavio sam se uglavnom finansijskim domenom, pre svega core bankingom, a onda kasnije tradingom i algoritmskim tradingom. I to zna da bude užasna, užasna priča. Znači, vi imate jedan kanonični model to rule them all. I za write i za read. Znači, i za upis i za čitanje. Upis i čitanje su jako različiti. Jako su različiti. Nekad puno više čitam nego što pišem.
I nekad imam potrebu čak da iskaliram odvojeno ili nezavisno. To nikako ne mogu da uradim u tim tradicionalnim sistemima. Jako je teško. Jer sam restriktovan. Sve moje komponente, ako zamislite sad neku web aplikaciju koja ima 5, 6, 10 stranica, imate flow neki, ili da, krećete se sa stranice na stranicu, najvjerovatnije da skoro svako od tih stranica ide u jednu tabelu dole. I onda ako posmatrate to kao vertikalne fičere, shvatate da u stvari svi ti fičeri su kaplovani jer podaci nas kapluju. Ono što nas kapluje su podaci. To stvara ozbiljan coupling koji kasnije nikad ne može se razbrsi. Mi onda pokušavamo da uđemo iz tog jednog monolita u mikroservis, u stvari mi samo dobijemo još goru stvar, dobijemo distribuirani monolit. E, ovo me oslobođa od toga. Ja sad mogu da imam onaj te event handlere koji mi projektuju te eventove u neke male tabele koje su sad mi zgodne da serviraju podatke baš za ovu stranu. A možda ću za ovu treću stranu baš da imam tabelu za nju. I onda jedan query, nemam join, ne moram da vodim računa. Ono što je najbolje, ako mi se ne sviđa ta šema, pa ja ću da je dropujem, pa ću ponovo da replayujem one eventove iz moje baze i da sagradim tu šemu sad potpuno novu. I onda ću da ima retroaktivno sve podatke tu. Od početka vremena. To je jako lepo za imati. Naravno, kad odvojim te koncerne, jel da, jedan od drugog, onda mogu da optimizujem, onda mogu da skaliram. To je verovatno jako, jako jasno. Ajde sad malo da se fokusiramo sad na taj deo dole. To je sad ovaj donji deo, vidite. Ja sam sad snimio event, moj command handler, moj decider je odradio svoj posao, baš ga briga, on je to snimio. Durabilno je snimio, bukvalno ga je snimio u bazi. I sad imam listu tih eventova. Sad moram da ih publishujem ovako, da li kroz neki broker, možda je moja baza već broker. Možda koristite Kafku kao bazu, ne daj Bože. Ali, ako koristite, onda, da, pričat ćemo. Srećno vam bilo, da. U svakom slučaju, ovdje publishujemo eventove na naš event handling, na ono konzumera, dakle ovo zeleno, a ovo je kao žućkasto. Komand je žućkasto, a ovo kao zeleno. I boje su bitne. Nažalost, ne vide se dobro. Pogledajte kako izgleda on. To je bukvalno, to je Postgre. To je Postgre. On handla mi gore event, a stigu mi ovaj prvi event za Ivana, stigu mi drugi event za Ivana, znači dodao sam 1000, oduzeo sam 200, evo ga moje stanje. Ovo je jedan red u bazi, Ivan, 800, trenutno sam aktivan. Za Srđana. Srđan je bio malo srećniji, on je kreditovao dva put svoj akaunt i on bi trebalo da ima 5000. Evo ga ovdje. I ovako bukvalno izgleda projekcija. Ovo se zove projekcija, ovo se zove query strana u CQRS patternu. E sad kad vi posmatrate vaš sistem, ovo zeleno i ovo plavo, to je tradicionalni sistem. Mi smo sad samo dodali jedan korak u sredini, postali smo jako eksplicitni s tom deltom, s tim promjenama, čak i nju snimamo. I on jednom naš sad sistem ima u stvari tri koraka. Nema dva, ali ima tri. Ali to nam sad omogućava da kreiramo mnogo ovih zelenih kockica ovdje po potrebi. Možda za svaku stranicu u mom webflow. Možda želite da imate ovdje neki reporting sistem kome ova šema apsolutno ne odgovara. On želi da zna možda da li je bilo nekih anomalija, da li je neko probao da pere pare. Možda mogu da napravim novu tabelu koje će da me drži u prvoj normalnoj formi, možda u drugoj normalnoj formi. Dakle, ove tabele sad ovdje nemaju potrebe da budu u trećoj normalnoj formi više. Ili četvrtoj, ako pričamo o relacionom modelu. Možemo da se posvetimo sad i dokument-orijentisanom modelu. Znači, pored toga što sad više nemate tu single canonical model to rule them all, vi ste sad opušteni, vi sad možete bukvalno da pravite projekcije onakve u stvari kakve one vama i trebaju za vaše requirement i za vaš biznis. Reporting zna da bude jako naporan. Reporting obično zahtjeva prvu normalnu formu, da bi bio optimalan. A ja vam pričam ovdje o anomalijama, dakle. Sad priča postaje malo zanimljivija. Jer želim da vas vratim na onu specifičnu stranu, na onu ljudsku stranu, na onu stranu koja stavlja vatre, stavlja goriva, stavlja ulja na tu vatru, na taj dijalog, jel da? Jer obično postoji ogroman gap između inženjera i biznisa. Prvo zato što ni biznis nije siguran da li ima ideju, da li ima requirement ili možda ne. Potrebno je da se to vizualizuje. Nije dovoljno da čovjek bude analitičan. Na kraju krajeva,
neki timovi su više vizualne nego što su analitički. Dakle, bolje uče kroz vizualnu predstavu nego kroz neku analitiku. Ovdje vidite blueprint jednog dela informacionog sistema koji se bavi restoran managementom. I ovaj workshop proces se zove event modeling. Vi ste možda čuli za event storming. Oni se malo razlikuju, ali ovaj koncept dolazi iz želje da bolje kolaboriramo na našim zahtevima, da ih refinujemo bolje, da ih razumemo. U stvari da razumemo šta je to problem koji mi treba da rešimo. Ovdje se bavimo problemom. Dakle, ovdje je problem space. Ovo nije solution space. Ne uskačemo u solution. Pre nego što sam došao ovdje, ja sam razmišljao koji slajd da vam pokažem. Ima slajd da se bavimo matematikom, abstrakcijama, generalizacijama, logikom u računarstvu. Ali ovo je daleko bitnije. Šta se ovdje dešava? Gore vidite user frame-ove ili mock-ove. Dakle, jako rano uvodimo user experience u celu priču dizajna. On je jako bitan. Ja ovdje vidim i par dizajnera, imam i par prijatelja ovdje s kojima sam radio, ali dizajneri, ljudi koji u stvari se bave user experience-om, su bitan deo ovakvih sastanaka. Jer oni vode celu ovu priču. Nije mi isto da li ću da imam jednu stranu sa ogromnom formom ili ću da imam pet strana. Evo, pogledajte ovu prvu stranu. I ovi frameovi su, vidite, kategorisani u svim lane-ovima. Dakle, tačno se zna koja rola šta može da radi. Ovo vam daje potpunu šemu autorizacije nad celim vašim sistemom. Menadžer, kad klikne na ovo dugme, on će da pošalje komandu koja se zove create restoran. Plava boja. Komanda create restoran. Ta komanda će da se izvrši onom našem žutom kvadratiću, jel tako? Tako što postoji ovdje neki koncept restorana. Ajde ga zamislimo kao entitet sada. Možda je tako lakše. To je koncept. Možemo da ga zamislimo kao servis. I ova žuta boja je njegovo trenutno stanje. Dakle, ovaj create restoran komanda će da landa na moj restoran servis i on će da produsuje ovaj narandžasti event restoran created. To je to. Imam akciju, imam reakciju. Znači imam input, imam event kao rezultat tog inputa. Sljedeća komanda. Opet, prepisujem tu stranu, stavljam je desno. Pre nego što sam to uradio, pogledajte i ovaj event. On isto neće samo da mi update-uje stanje trenutnog restorana, žuto-levo, nego gore isto pokazuje strelicu na neki view. To je ta tabela koju sam ja zamislio baš za ovu stranicu. Ona meni treba za ovo. Ne znam ja šta će, kome će trebati ovaj event sutra. I kako će ovaj event neki drugi strani sistem da iskoristi sutra, baš me briga. Ja samo dozvoljavam da na strukturu ovog eventa utiče moj view u konkretno ovom informacijalnom sistemu. I onda će onda bukvalno agregira gore ovaj restoran, onda će da ga dopuni njegovo stanje. I sad ja imam tu tabelu restoran koja samo služi da feeduje tu stranu gore, da prikaže taj rezultat gore na stranici. Vidite, ovo sad postaje film jedan. Vreme ide sa leva na desno. Ova stranica gore to i pokazuje, da piše time. Primjećujete isto da su svi ovi frame-ovi, jel da, poređeni sekvencijal, da ovdje nema branchinga. Evo, ovo je dobar primjer ovdje. Sad gore customer, vidite. Customer može da place-uje order. I on to kad stisne dugme, on će bukvalno da pošalje ovu komandu place order. Koja je struktura tog place ordera? Pa pogledajte gore ona input polja. Kad pogledate ona gore input polja, bit će vam jasna i struktura same komande. Odatle vam dolazi struktura komande. Obično struktura eventa je prilično simetrična strukturi komande. Tako da najverovatnije ćete imati te atribute. Sad, može se desiti da je order rejected. Zašto je order rejected? Pa, možda zato što nije bilo itema na meniju restorana. Ali vidite, ovdje se bavim i errorom. Ne samo success scenarijom. I to isto jako bitno. Postavite ih linearno. Prvo errore zamislite koji mogu da se dese. Opišite ih eventovima. To je isto korisna informacija. To nije exception koji će da nestane u svemiru. I u stvari gubite informaciju. Vi ne znate zašto ste failovali. Vi nigde niste zabeležili da je neki order rejectovan. Jer kažem, opet,
abandoned cart, pogotovo u e-commerce-u i ozbiljan problem koji bi svi želeli da reše. Evo kako mogu da ga reše. Tačno će da znaju zašto rejectovan order. Postavite te erore prvo, pa onda success. To znači da ćete da dizajnirate sistem u tom smeru da on može da se oporavi, to jest da user može da se oporavi od svoje sopstvene greške. A na kraju krajeva nećete ni da komplikujete. Ako uvodite branching ovde, pa error scenario, pa ajmo još jedan branch success scenario, pa ajmo još jedan success, to užasno iskomplikuje se celu situaciju. Dakle, držite ovo prilično generalno, ali daće vam jako dobar blueprint šta u stvari taj vaš deo sistema treba da radi. Mi cijele sisteme danas opisujemo ovako. Bukvalno. Oni su malo duži, naravno. Nekad ih razbijemo u delove, ali oni izgledaju ovako. Primećujete isto da sam ja otišao još malo dalje, pa sam ove eventove kategorisao također prema nekom konceptu. To obično u početku izgleda prilično aljkavo, ja ne znam kom konceptu oni pripadaju i ne bavim se time, nego ih stavljam sve u istu liniju. A kasnije razmatramo, pa čekaj, da li možda ovaj event ovo više vezano nekako za restoran, vidite da ovdje imam i restoran u nazivu eventa, ovi su mi nekako više fokusirani na order. Neću da dužim, ali tu je sad priča i o domain-driven design. Order kao koncept može da ima nekoliko značenja. Ako pričamo o orderu u kuhinji restorana, za šefa kuhinje su bitni koji su itemi na tom orderu. To je, i dalje zovemo order, jel da? Ali njemu su bitni itemi na tom orderu, da bi pripremio tu hranu. E sad, taj order prelazi granicu mog sistema, on ulazi u shipment ili ulazi u kurijer službu, jel da? Koji je drugi sistem, ali i on ima koncept ordera. Možda ga čak zovu isto order, što dodaje novi neki zbun na celu tu priču, jel da? Međutim, njihovo razumevanje ordera u shipment ili kurijer informacijom sistemu i razumevanje ordera u kitchenu su dva potpuno različita pojma, dva potpuno različita razumevanja. Za shipment je bitno koliko je težak, gdje treba da ga deliverujem. Baš njega briga koji su itemi tu na spisku. Vidite kako se menja percepcija jednog te istog koncepta kroz dva različita sistema. Ali onda oni zaslužuju da se modeluju u source kodu nezavisno. Onda on zaslužuje da postoji order kao koncept ili kao entitet ili kao agregat, kako god želite da ga zovete, u ovom mom restoran sistemu, ali također i u shipment sistemu. Don't repeat yourself, stvarno ne radi. Pogotovo ako pričamo o prelasku koncepta iz jednog sistema u drugo. E onda možemo to da zovemo translacijom, koji je bitan pojam u integraciji dva sistema. Ako integrišete dva sistema, a oni se ne bave translacijom jednog te istog pojma, onda to malo smrdi. Onda taj dizajn s njim nešto nije u redu. Dakle, vidite, ovdje imamo 4 moving parta, nije puno. Ovo nam daje jednu sliku kako se sistem mijenja kroz vrijeme i to predstavljamo sa ovim narandžastim sticky notovima koje zovemo eventovima. Ove zeleni su view-ovi, dakle to su tabele, to su baketi podataka, a ove strelice koje izlaze iz zeleni gore, to su bukvalno query. Plavo, znamo, to su command. Ovdje se ne vidi ništa, ali ovo je bukvalno samo puki template koji pokazuje da ovo može da se templatizuje, da iz ovoga može da se izvuče nešto što je template i da se vidi neko ponašanje koje se ponavlja. I to je ovo, u stvari ono što F model biblioteka i uradila. Izvukla je ovo kao template, tako da bilo koje koristi ili kao inspiraciju ili kao biblioteku u svom kodu, neće moći da napravi neku grešku koja je strateška. Taktičke greške su, nažalost, i dalje moguće. Ajde malo da se sad pomerimo u kod, da vidimo šta su te komande, da to malo dobije smisla, da to malo dobije na težini. U matematici se bavimo algebrom, ali šta je algebra? Pa oni kažu imamo neki tip produkt, imamo neki tip sum. Šta je to? Sum to je or. Dakle, to je ono ili, jel da? Imamo i u Boolovoj algebri, ili ovo, ili ovo, ili ovo. Znači, komanda je broj komandi koje možete da pošaljite u jednom sistemu je diskretan, on je konačan. Vi tačno znate koji spisak komandi možete da pošaljite sistemu. Zašto onda to ne opisujemo u kodu na taj način?
Zašto ne koristimo sealed klasu u Kotlinu? Evo imate gore krovni interfejs. Sealed, ono je sealed klasa, izvinjam se, command. A onda imamo još dva. Restoran command i order command. To su oba su sealed klase, jel da? Po konceptu sada. Znači, ste vidjeli, imao sam dole dva swim lane. Imao sam za restoran i za order, one žute. Evo, vratit ću. Ja vam pokažem. Evo, ja sam identifikovao dva koncepta i sad se vodim u ovim blueprintu. Nisam ništa više pametan od toga. Sad kažem, ok, moje konkretne klase, create restaurant command, change restaurant menu, place order command, sve one tri pripadaju restaurant command. Ove dve pripadaju order commandi. Ovo je sum, ovo je suma ili or, relacija. Zato ovo povezujemo sa algebrom. Malo je čudan naziv. Kad bi ga neko pročitao negdje na internetu, reo šta ovaj mlati, kakva matematika, pusti me. Ali bez veze je. Možda je bio bolji naziv za ovakve strukture podataka. Ali ovako možete da ovo opišete sum relaciju, recimo u Kotlinu. U Javi slično. U Javi isto imate sad sealed, ali morate da uzmete Javu 21, pa odatle. Sad imamo i 22. To dolazi kroz Project Amber. Java sada i Java pre ovoga su dva različita jezika. Ja očekujem da kod koji krene da se piše danas u Javi će da bude potpuno drugačiji. Java odlazi od koncepta objektno-orijentisanog programiranja. Ide ka data-driven programiranju. Isto slično sa eventovima s desnoj strani. Kažem, komande i eventovi su uglavnom jako simetrični. Ono što isto možete da vidite, šta je sad taj end, šta je taj produkt. Možete i tako da modelujete. Pogledajte unutar svake komande šta imam. I shvatit ćete da je ova create restaurant komanda u stvari sačinjena od restaurant ID-a i restaurant name-a i restaurant menu-a. Dakle, ovo i već, ovo je produkt. On je, u stvari, ova komanda je produkt ova tri. A šta su ova tri? Pa on je string, ja sam mogu staviti string ovdje. Ali string kao tip mi ništa ne govori kroz type system. On nema nikakvo značenje. Ja bih morao da pogledam ime ove varijable da bi znao u stvari šta predstavlja ovaj taj tip tu unutra, jel da, taj mali. To je value object. Ovo se bukvalno modeluje u Kotlinu kao inline, kao value. I to nema nikakav overhead na memoriju, da znate. Tako da, slobodno ga koristite. Ovo vam daje type safety. Jer pogledajte, ovo je konstruktor. Ovo je konstruktor. Ja mogu lako da pogrešim ako bi ovdje bila dva ili tri stringa. Jer mogu bi lako da zamenim redosled između, recimo, imena i ID-a, pogotovo ako su oba string. Čekaj, gde beše ime? Prvo ili drugo? Ovdje to nema veze. Ovdje to ne možete više dovediti. Dakle, type safety je još jedna korist. Pored toga što dozvoljavate type sistemu da vam opiše i dokumentuje sistem, da ne morate puno vi to da radite kroz neke komentare. Sad ćemo malo da se shiftemo sa podataka na behavior i napravit ćemo u stvari granicu između ta dva. I to je jako bitno. U objektno-orijentisanom programiranju i toj paradigmi u stvari generalno, ta granica je u magli, jako se teško. Imamo neki entitet, imamo neke metode tu, sve je tu mutable. Mi u stvari, kroz objektno-orijentisano programiranje, ako nismo pažljivi sa enkapsulacijom, mi u stvari apstrahujemo mutacije, što je strašno. Pogotovo kad je Java uvela multithreading bez ikakvog pojasa za spasavanje. To je lud svet bio. Ja stvarno, dođe mi da plačem. U svakom slučaju, ovdje sad hoću da vam pokažem da sad kroz dve funkcije, decide i evolve, vi možete u stvari da modelujete svaki informacijni sistem. Šta radi decide? Primam C komandu i ako sam u ovom stanju S, ja ću da vam publishujem neki flow. Ovo je lista. Dakle, flow je u Kotlinu lista, malo specifična lista, ali zamislite kao listu. Reaktivna je, dakle ima i back pressure-a. Zato sam je stavio ovdje. Jer kad krenemo da se bavimo streamingom, znači će mi nešto što mogu reaktivno da handlam. Evolve funkcija pravi relaciju između tog stana, između tog bank accounta i liste njegovih eventova. Šta ona radi? Pa uzimam trenutno stanje i kad nalepim event na to stanje, dobit ću novo stanje.
Pogledajte, ovo su čiste funkcije, ovo je matematika. Ovdje nema efekata, ovdje ništa ne fečujem. Dakle, ne bavim se ovdje infrastrukturom. Ovaj kod, ova komponenta pripada domain layer. Ako zamislite tu neku multi-layered arhitekturu, ovo je samo onaj mali centar unutra. Oko njega application layer, oko njega infrastruktura. Dependency, ti eroji uvek pokazuju kao unutra. Ovaj domain ne zavisi ni od koga, ni od nikakvog frameworka, niti bilo kakvog drugog layera u vašem dizajnu. On je apsolutno nezavisan, sam svoj. I ovo je čista komputacija. Evo kako to izgleda, kako bi to izgledalo u kodu. Sad ne znam da li se ovdje vidi. Mislim da se ne vidi, jel da? Da. Ja bukvalno ovdje sada... Opa. A mi je sehi glas sada. Ja bukvalno sada kreiram moju design. Kuće su čokolade, a prozori su od marmelade. Da, decide, koji prima C komandu i prima S state, i sad ispitujem when. Ovdje ima when jedan, when C. To when je exhaustive. On bukvalno proverava sad svaku komandu ovdje, po svom tipu, dakle. I ako se radi o komandi create restaurant command, ja onda ispitujem stanje. E, ako nisam null, dakle, samo u slučaju da stranje trenutno ne postoji negde u bazi, jel da? Ja mogu da reagujem na ovu komandu tako što ću da publishujem event koji se zove restaurant created. U suprotnom, ja publishujem event restaurant not created. Kao što sam ovdje uradio u prvom slučaju. Naprimjer. Jer moj state nije null. Bukvalno state machine. Koji je exhausted. Kad bi ja sad sklonio, recimo, ovu drugu komandu ovdje, is change restaurant menu command, kad bi izbrisao iz koda, ovaj kod bi se žalio, postao bi crven. Rekao bi mi je, nisi obradio ovu jednu komandu. Isto tako, ako neko doda komandu u ovoj API, sa bilo koje strane, u bilo koji paket, ovaj kod će momentalno da bude crven. Ovo se na neki način zove pattern matching. Kotlin to radi malo čudno, ali ajde da kažemo da je to pattern matching. To je u stvari matching. Java ima malo ozbiljniji pattern matching danas od Kotlina. Međutim, ovo je sasvim dovoljno da se implementira ovakav jedan decider. Jako je type safe, vodi računa da ne pravite grešku u compile time. Znači, ne morate u run time da saznate da niste obradili neki slučaj. To je isto sjajno, pogotovo ako se radi o velikim projektima. I tako dalje, i tako dalje. Ali vidite, ovo je bukvalno sada behavior. Ovi svi podaci, komande, eventovi su immutable. Niko ne može da ih menja. Ne znam da ste malo preprimetili kad ste vidjeli onu komandu, tamo sam bukvalno imao immutable listu čak. Obratite pažnju na takve detalje. Liste, recimo, u Kotlinu i Javi su read-only, ali to ne znači da su immutable. Ako želite da idete baš onako do koski. Ali i trebalo bi. Potrudite se da te vaše komande, message, eventovi, dakle, sve bude immutable. Onda ne morate da vodite računa o kapsulaciji. Onda vas nije briga što eksponirate konstruktor kao API, krajnjem korisniku. Obično u funkcionalnom programiranju, ako ste zadovoljili taj nivo enkapsulacije, onda to nije ni bitno. Da li je interfejs koji ja eksponiram krajnjem korisniku kao komandu ili je klasa. Ako sam immutable, to apsolutno nije bitno. Uradite ono što vam je lakše u tom programskom jeziku. View slično, s tim što view ima samo evolve funkciju. To je ona zelena komponenta, ako se vratimo nazad. Dakle, evo, to je ovo ovdje dole. Ona bukvalno prima taj event, pogleda koje je trenutno stanje, e.s, proizvodi novo S, novo stanje i to snimamo u bazu. Opet, čista komputacija. Evo kako bi izgledao jedan view. Možda se on sad bolje vidi ovdje, pa možemo malo
opširnije da popričamo o pattern matchingu. Dakle, evo, i ovo je kod. Ovo je najbitniji kod u vašem sistemu. Sve ostalo nije toliko bitno. I sve ostalo može da se menja, nezavisno od ovog koda. Ja još nisam doneo odluku šta ću da snimam. Da li ću da snimam eventove ili ću da snimam stanje u moju bazu. Znači, da li ću da napravim tradicionalan sistem na koji ste vi navikli, a da držim eventove samo kratko u memoriji, ili ću da odlučim ipak drugo, da držim to stanje u memoriji, a eventove ću da snimam. Dakle, da li će ovo da bude event source sistem ili state stored, klasičan, tradicionalni sistem, tu odluku sam ja posponovo. I ako na ovaj način vaše decide i evolve funkcije napravite, onda tu odluku i vi možete da posponujete. Evo vidite ovdje, znači kada je event neka od ova četiri tipa, ja onda pravim novo stanje i to je to, kraj. Ne bavim se time ko snima ovo stanje, baš me briga, to nije moja dužnost, ne na ovom nivou. Kažem, opet ponavljam, čist algoritam, čista komputacija. Ako je drugi tip eventa, pa, samo kopiram. Što je tuplji i gluplji ovaj event handler, što manje radi kalkulacija, to bolje po vas. Se vratimo na onu priču indipotencije, dakle. Što će se desiti, evo ovdje imam Ivan i ovdje piše 800. I gore imam dva eventa, dva prva eventa. Što će se desiti ako pročitam onaj prvi event dva puta, a onda onaj drugi samo jednom? Kako će stanje ovdje biti? Zavisi. Zavisi kako sam ga računao. Ako sam koristio onaj amount added, onaj drugi parametar u eventu, i ako sam moj event handler napravio da on bude pametan, pametniji nego što treba, onda sam ja u stvari pročitao staro stanje, pa sam dodao onaj amount added 1000, i ako sam to uradio dva puta, ako sam taj slučajno event pročitao dva puta, onda sam ja dva put odradio to sabiranje. Što znači da će to da ostavi ovaj red ovdje u tabeli 800 za 1000 veći nego što bi trebalo. Tako da, ako šaljete samo onu deltu gore u eventu, onda niste u prilici da budete indipotentni na nivou event handlera koji konzumira taj event. Ali ako koristite onaj drugi parametar, on nosi novo stanje. I samo prepisujete, znači nikakvu kalkulaciju ne radimo u event handleru. Aha, dobio sam, ti si mi poslao informaciju koliko si dodao, super, hvala ti, to je zgodna informacija, dobro je za znati, ali si mi poslao sad i koje, jer ti donosiš odluke. Ovaj decider ovdje kad publisher event, on donosi odluke koje je to novo stanje. Ne dozvolite da vaš event handler, downstream komponenta, donosi te odluke za vas. Zašto je ona mora da misli? Vi morate da distribuirate vaš mozak sada na sve te dole distribuirane downstream komponente. Morate da ih naučite kako i one da rade tu kalkulaciju koju ste vi već pritom jednom odradili. Zašto ne pošaljete onda rezultate kalkulacije kroz taj event? I onda ova dole event handler samo prepiš. Iako dva put handla taj isti event, pa nema veze, on će opet ostane u 800-800, ili da, ili u 1000-1000. E sad, i ovaj prvi parametar ima smisla ponekad. Ako je bankarstvo komutativno, i ako se akaunti, i ako je eventi mogu komutativno, jel da, bez ikakvog redosleda da se računaju, pa, onda bi mi je zgodan taj parametar dole tu u sredini, jel da. Međutim, tu imate problem, jer indipotencija je teška, znači to, at least one semantika je uvek tu, to morate da znate. Tako da komutativnost tu otpada u distribuiranim sistemima nikad u stvari ne možete ni da iskoristite. Nije praktično, jednostavno, skoro da nije ni moguće. To je trend koji se sada setuju i javi. Ja sam slušao solution arhitektu Java jezika koji priča o tome na jednoj od konferencija gdje u stvari Java ide ka tome da postane data-oriented
programming paradigma. Jer smo mi shvatili vremenom da objektno-orijentisana paradigma je zgodna. To je dobra paradigma. Ja isto jako volim, nemojte pogrešno da me shvatite. Ja nemam, bukvalno, ne mogu da mrzim generalno, ali ja i dalje u stvari volim. Međutim, ono je dobro ako pravite web logic, ako pravite produkt tog tipa. Ali ako dizajnirate informacijne sisteme koji pomeraju podatke sa jednog mjesta na drugo i pritom rade neke transformacije, to nema stvarno puno smisla. To je ogroman overhead. Nepotrebno je. Pogledajte ovo. Komanda, bez ikakvog stanja, pa, evo, donosim nove odluke, formalno ih zapisujem kao listu eventova, onda ti eventovi evoluiraju ili redusuju se u neko stanje, onda opet iz tog stanja, opet neka komanda, opet novi eventovi, opet evoluju neko stanje. To se nastavlja. To ide. To je jedan neprilagodan stream podataka nad kome mi operiramo. Ovo je map, reduce, map, reduce. Primećujete? Nije ovo ništa puno drugačije od toga. Možda po neki filter, ako hoćete, stavite ga ovdje. Pa možda ovaj state ne želi da handla sve tipove eventova, obično tu ide i filter. Map, reduce, filter, map, reduce, filter. Bukvalno na stream. To je data-oriented programming. Ovo je inspirisano funkcionalnim programiranjem i DDD communityima. Ja sam se dugo učestvovao sam u ovim communityima. DDD znači domain driven design. To nema puno veze s arhitekturom, nema to puno veze sa solutionom. To je više, za mene barem, bilo community s vama. Dakle, da vidimo kako mi to možemo da dodemo do saznanja šta je problem space, kako da to naslikamo, da nacrtamo, kako da iskomuniciramo sa biznisom. Tu sam u stvari naučio dosta od tih ljudi o tome kako to da radim, kako to da simplifikujem, kako da nađem neki template koji odgovara nekom timu, kako da se prilagodim nekom timu, njihovom načinu rada, kako da promenim njihov način rada vremenom. To nikada nije big bang, to mora polako, morate da budete strpljivi za to. Zato kažem, komunikacija, translacija, ti skillovi su jako bitni za izgraditi ako mislite da budete uspješni u vašem poslu. Sad, priča se nastavlja. Ja bih samo volio da spomenem ovo pa da napravim kratku pauzu, jer ovo sad što ide jeste zoom out. Sad se bavimo strateškim pitanjima. Sad više nismo u jednom sistemu, sad taktički znamo map, reduce, filter, znamo kako da nacrtamo taj mali sistem, kako on interaguje sa drugim sistemima, da li on dependuje od ovog drugog sistema, kakav je direction dependency, ko od koga zavisi, da li je mutual dependency ili nije. I time se isto bavi domain-driven design. On se ne bavi se samo odnosom između aplikacije ili informacijonih sistema. Dakle, da li moj sad ovaj ovdje order sistem koji ja imam, ovo sad nije restoran sistem, ovo je sad order sistem, on se konkretno bavi order managementom, na prilično jedan centralizovan način. Restoran sistem, evo ga zipovom gore. A imam i kurir sistem, evo ga zipovom gore. E sad vidite gdje se nalazi restoran sistem kad smo se malo udaljili. Pogledajte sad kakva je zavisnost. Vidite, order sistem zavisi od kurira tako što mu tako što mu šalje komandu. Dakle, komanda gore pripada kurir sistemu. To je njen API. Ja ga koristim odavde tako što mu šaljem komandu. Znači, ja reagujem na svoj sopstveni event iz order sistema. To je moj event, ja sam u njemu. I šaljem komandu drugom sistemu. Znači, koristim API od drugog sistema. Šta to znači? Da ja koristim taj sistem gore. Da ja zavisim od njegovog API. To znači da je linija dependencija ide od ozgo na gore. Šta bi ovdje bilo pogrešno? Ovdje bi bilo užasno pogrešno ako bi sad i ovaj sistem gore možda se subscribe-ovo na neki event iz ordera pa krenuo da zavisi od mene. Jako je lako napraviti grešku u ovakvim jednim event-driven ili message-driven sistemu. To vas dovodi u mutual-dependent sistem. I obično kad
pričamo zoom out, pričamo kako su ti sistemi integrisani. Nikad ne dozvoljavamo da to bude mutually dependent, jer onda je nemoguće raditi deployment. Koji ćete prvo da spustite dole, pa da ga zamenite novom verzijom, a onda morate i drugi. Morate u isto vreme oba, obično, ako su mutually dependent. Zero downtime, zaboravim. Međutim, nije samo priča kako su sistemi integrisani kod koga zavisi. Već tu ima priče i o timovima. Dakle, ako dva tima proizvode ova dva različita sistema ili ova tri tima proizvode ova tri različita sistema, kakva je njihova kulturna zavisnost? Da li su oni daleko jedan od drugog? Ako su previše daleko, to svakako ne menja da je ovaj jedan downstream, a da je ovaj jedan upstream. Znači, onaj uvek koji zavisi od drugog je downstream. On je dole, ispod njega. Što znači da kad bi ovaj kurir promenio svoju komandu, njenu šemu, on bi mene slomio kao order sistem. Ja više ne bih znao šta da radim s tim. Mi bismo imali problem u runtime. Ako su oni kulturno daleko kao tim, njih baš briga. Što znači da ja ulazim u konformist relaciju sa tim sistemom. Tu isto domain-driven design me naučio da su te, u stvari, kulturološki odnosi između dva tima takođe bitne. Jer oni jednu istu relaciju, upstream-downstream, kategorišu kao konformist, što bi ja bio sada ako ovaj tim upstream baš ga briga, menja API kako stigne, i meni kaže, pa ti si konformist. Ili smo više u customer-supplier ili consumer-supplier relaciji, gde sva dva tima komuniciraju. I ovaj tim, recimo restoran, on je fin tim, i on neće tek tako da menja svoju komandu i da menja svoj API. Nego on je stavio test tu, koji će da proveri da li će da slomi neko od klijenata. Tako što će da promeni šemu komande na ne-backward ili na ne-forward compatible način. To se zove consumer-driven contract testing. I takav test je neophodan u integraciji više informacijalnih sistema. E onda pričamo o mikroservisima. Primetite još samo jednu stvar ovde, pa ću da stanem. Primetite preko kog koncepta su povezana ova tri sistema. I ovde imamo order kao koncept. Ali ovde order pratim sad kroz sve sisteme. Ovo je krovni sistem. On bukvalno orkestrira sve ostalo. Znači, kad neko ovde plesuje order, on će otići na restoran. Ali uvek će ta informacija da mi se vrati ovde. Ja tačno znam koji je status mog ordera i jako on prolazi kroz sve ove sisteme. Ako je neki od ovih sistemova failovao, ja tačno znam gde sam stao. Ja uvek imam dobar pregled mog procesa. U ovom slučaju je ovo order management, ali ovo može da bude i transfer u banci. Dakle, imam jedan holistički pogled na sve sisteme ako pričamo o konceptu order. Iako koncept ordera kao entitet živi i u restoranu i u shipmentu, to jest u kuriru. On se u kuriru možda čak i drugačije zove. Možda se stvarno zove shipment, ne znam. Ali nije bitno, predstavlja isti koncept. I primećujete da je ovaj order place gore, isto bit će povezan sa komandom koja će bukvalno da updateuje order koncept i tamo. Dakle, order koncept su povezani i integrišu dva sistema. Ovaj order ne gađa neki produkt ili neki drugi koncept tamo u informacijom sistemu. Ne. Isti koncept. Znači, dry, don't repeat yourself, stvarno ne radi. Ne znam koliko imamo vremena, ali možda bi mogli da završimo onda ovu priču oko integracije. Zato, kad pričamo o paternima integracije, ima ih puno, dakle, pročitali ste i vi knjige, ali uvek razmišljite, kad pričate o integraciji, pričate o prevođenju. Pričate šta mi to ne razumemo iz jednog sistema, kako su to oni povezani, to bukvalno samo znači da treba da prevedemo neke stvari, jel da? Znači, prevodimo koncept iz jednog značenja u drugo. Tad to stvarno ima smisla. Tad znam da sam pogodio integraciju, da si me namestio, tad sam srećen. Kad shvatim da je to u stvari translacija, ovaj order placed, on dolazi, ja se subscribe-ujem, moj sistem se subscribe-uje na taj order, jel da? Međutim, ja mu ne dozvoljavam da ovaj order placed, ova informacija strana, uđe direktno u core mog sistema. Ne. Ona dolazi samo do ove komande, do inputa.
ona uvek mora da bude translirana u input. Nikad ne preskačete ovu komandu. Ne dozvoljavate da ova informacija, ovaj fakt, dođe tamo direktno na neki agregat, da se tamo nešto sorsuje. Ne, ne, ne. Znači, od ovoga morate da napravite novu informaciju. A to radite tako što ćete da je pošaljete na ovaj ovde ovde. Ova komponenta se nekad zove saga, nekad se zove proces menadžer, ali apsolutno to je čist event handler koji handla ovo event i šalje ovu komandu. To je sve što ove komponente rade. One nemaju nikakvu pamet, one ne rade nikakvu kalkulaciju. One bukvalno samo prevode strani event koji ja ne razumem, jezik koji ja ne razumem, u nešto što ja razumem u mom sistemu, a za to nešto imam konkretan, formalan input ili intent koji se zove komanda. I to sa ovim imenom. Zato je bitno da ovo zovemo translacija. Mi sad možemo ovo da automatizujemo. Šta ako onaj event handler ovde zakaže, pa se resetuje, pa se moja aplikacija restartuje? Će on ponovo da krene iz početka da me čita sve one eventove koje sam ja zapisao? Poenta je ovde da pratite stanje vašeg event handlera. Tada on postaje proces menadžer. Dakle, vi ovde upisujete token ili ID ili sekvencu, broj eventa koji ste hendlovali uspešno. Faktički ovde radite ak. Ovako Kafka radi. Ali vi ovo možete isto da napravite sami. Imate tabelu u bazi. Ako čuvate ovu projekciju negde, ako imate već neku bazu, postavite i ovaj token ovde da vam se čuva. To vam daje resilience, to vam daje retry. E tada je vaša integracija automatizowana, kompletna. Resilient je. Ne može ništa da je uništi. Bukvalno. Dogod imate ovaj tracking token, dogod ga čuvate. I možete da donesete odluku da uradite replay tako što ćete da izbrišete ovaj token iz baze. E onda će ovaj event handler, on ne zna, pa će krenuti od početka vremena. Pa će svih milion eventova ponovo će da vam, jel da, targetira sve ove komande i ponovo će ovaj sistem da reaguje na njih. Ali i ovo je stanje, zato je naslikano ovom zelenom bojom. Dakle, i ovo je view. Nema veze što samo čuva mali sequence broj. Opet je neko stanje. Tako da, ajde iskreno da ga zovemo view. Ovo sam malo pre rekao i mislim da je bitno da ponovimo. Dakle, at most once stvarno ne postoji. Gotovo da je nemoguće. At least once je nešto što je realnost i da bismo se zadovoljili tako nečim, moramo da vodimo računa onom malo pre što smo rekli indepotencija ili deduplikacija. Dakle, nekad neću moći da budem indepotentan. Naprimjer, moj event handler šalje mail. On reaguje na event i šalje mail. Ako mi taj event dođe dva puta sam poslao mail. I moj korisnik je dobio dva puta isti mail. Neozbiljno. E onda moram da radim deduplikaciju, dakle moram da vodim računa koje sam sve to eventove poslao, snimam neke ID-ove, cache, redis, šta god. Međutim, i to može da se prevaziđe ako delegirate taj optimistic locking o kojem sam malo pre pričao, onda možete samo da čuvate taj jedan poslednji ID, jel da? Za svaku particiju, pa da kažete, evo, ok, ako je ovaj bio tu, a ovaj mi je uvek sledeći, pa onda znam da sam ga ponovio, ili tako nešto. Tako da, postoje načini da se optimizuje deduplikacija prilično. Međutim, ona se jako retko koristi, ali gotovo nikad nije ni potrebna. Uglavnom, ovo rešava problem. Dakle, vodite računa o strukturi vašeg eventa. Namestite ga tako da je event, ako je već doneo odluku, pa napišite tu odluku kao atribut u tom vašem eventu. Šta je on to doneo? Koje je to novo stanje mog sistema? Ako ste tako strukturirali vaš event, onda ste vi već u ovoj priči. Vi nikad nećete imati u stvari problem ako pročitate taj event dva puta ili tri puta. Evo, prekidam. Da, ovo je sad kako možete se igrati sa direkcijom tog dependencija. Možda neko može da uhvati sliku, ali da bi ubrzao. Evo, vidite, ovde dva sistema mutualno reaguju na eventove od jednog drugog i to ih momentalno stavlja u jednu čudnu priču, mutual dependent sistema, jako teško za održavanje, gotovo nemoguće za deployovati kako treba,
vodi ka jednom distribuiranom monolitu jako brzo. Dakle, ako se oslonite samo na event kao na podatak da integrišete dva sistema, najvjerovatnije ćete se naći u ovoj gore situaciji. Ova dolje situacija je malo bolja, tu faktički kažemo, pa čekaj, ja mogu da biram gdje ću da stavim ovaj event handler. Da li ću da ga stavim levo ili ću da ga stavim desno. Ne moram da imam dva, ne moram da se bavim koreografijom kao gore. Sad sam više u nekoj situaciji orkestratora, ali opet gdje da stavim taj orkestrator? U koji sistem, levo ili desno? U zavisnosti toga gdje ga stavite, vi mijenjate direkciju vašeg dependencija. I s tim stvarno možete da se igrate. Ako se pitate, pa koji sistem treba da zavisi od koga? To je dobro pitanje. Tu opet domain-driven design vam pomaže da donesete tu odluku. Ako već mogu da biram ko će od koga da zavisi, pa ajde da core sistem zavisi od supporting sistema. Ajde da core sistem, ako možemo da kategorišemo opšte sisteme, kao što je core, money maker, onaj koji mi je najbitniji, u mom slučaju order management, kurir služba možda nije ni toliko bitna. Kategorišem ga kao supporting sistem. Ima čak i nekih generičkih sistema kao što je accounting, recimo. Za mnoge je to u stvari generički sistem, nešto što kupiš, čak ne moraš ni da ga praviš. Ali obično, core sistemi treba da zavise od supporting sistema i generic sistema. Dakle, da im šalju komande ili da osluškuju eventove od njih. To je okej. Okay. Nemojte da učite support sistem vašem biznisu, vašem core poslovanju. Pogotovo ako kupite taj sistem, kako možete da ga naučite? Pa nećete ni moći. E onda to čini sve ove supporting sisteme u stvari zamjenjivim, lakše zamjenjivim. Ako mislite o vašoj strategiji naredne 3 godine, 5 godina, ako pričamo o ozbiljnom dizajniranju softvera, treba projektovati tu strategiju na veći niz godina. E to je upravo ovo. Ali vidite, ovdje možete da birate. Evo, ovo je zadnji slajd. Ovo je bukvalno tabela koju sam uzeo sa Kafke. Ovdje, šta znači to promijeniti event, promijeniti mu šemu? Pa evo, pogledajte, backwards transient, forward, postoje pravila. Ako obrišem polje, pa to je backwards compatible promjena, nije toliko strašna, super. Šta to znači? Pa moram prvo da upgradujem konzumera, pa onda mogu da upgradujem producera. To vam sad daje vam automatizaciju vaše deployment strategije. Ako se bavimo software arhitekturom, moramo da vodimo račune o našoj deployment strategiji. Stvari su uvezane. Dakle, ova tabela može da vam bude guide kako da menjate i kako da evoluirate vaš sistem kroz vreme. Kako da menjate šemu eventa, kako da menjate šemu... A promjena je neophodna. Ona će vas naći. Ako ne vodite računa kakva je ta promjena i ako je ne namestite da bude jedna od ovih, onda možete da imate problem. I taj problem rešavamo, ali je dobro da znate da ulazite u problem. Ako ne znate da imate probleme, onda ste stvarno u problemu, onda baš nije dobro. A nekad se to dešava i to nije toliko retko, da budem iskren. Tako da, i ovo isto interesantno, zadnja kolona koja vas u stvari vodi u tome da evolucija šeme, šta god je to, stanje, ako se bavite tradicijom sistemima ili event, ako se bavite event-driven sistemima, to je neophodno bilo koji sistem da pravite. Dakle, ovo nije problem koji nam dolazi sa event-driven sistemima. Ovo je problem koji smo imali ranije. Sad je on malo više eksponiran, zato što event taj fizički leti preko žice, ali treba povesti računa o ovim stvarima. Eto, ja mislim da je to bio zadnji slajd. Možete da nađete ceo ovaj model, bukvalno na ovoj adresi. Ovo je pisano u Kotlinu. Na GitHubu je open source, ovo su moji Twitter nalozi i za kompaniju, Fraktalio je kompanija kojoj ja radim, čiji sam vlasnik. Inače, ja usko sarađujem sa firmom iz Holandije koja se zove Axonic i već 6 godina radim sa njima. Oni prave svoju sopstvenu bazu, svoj sopstveni event store, ja sam deo tog produkta. Tamo sam lead solution architect i sa njima radim nekih 3 dana nedeljno. Tako da, u principu imam 2 dana samo za mene da se igram sa ovim i to je ono što ja sad radim. To mi je jako drago, te ljude mnogo volim, oni su postali moji prijatelji i ako imate bilo kakvu ideju, želite da započete bilo kakav razgovor, želite da uđete u funkcionalno programiranje, u takvu priču sa mnom, možemo o tome da pričamo. Možemo da pričamo o kategoriji teoriji, možemo da pričamo o Haskellu,
Inače, ovaj framework ili ova biblioteka je portovana ne samo u Kotlin, već u TypeScript, u Rust, u Javu, sad pišem Python i sad ću da pišem i Zig. Rust i Zig su mi prilično interesantni. To je zbog onog fault modela na hard disku i na memoriji. Hoću malo se bavim fizikom, dakle ne samo matematikom. To je stvarni svet. Diskovi padaju, propadaju. Ali kako naši sistemi reaguju na takve greške? To su dobra pitanja. To su pitanja koje su bitna u healthcare-u, u stacionaru, gde su ljudi ozbiljno bolesni, gde loša dijagnoza može da ima ozbiljne perkusije i moramo da vodimo računa i o dizajnu na taj način. Dakle, moramo da budemo svesni da storage nije savršen. I to nam je jasno, ali ono što nam nije jasno jeste kako naš sistem reaguje na takve greške. Da li smo mi u mogućnosti da ranujemo simulaciju našeg softvera kroz vreme? Da li smo u mogućnosti da ubrzamo tu simulaciju, da ubrzamo vreme kako bismo mogli mnogo robustnije da testiramo ili ne? To je ogroman problem u industriji, pogotovo u softveru i sistemima koji su krucijalni, pre svega za naše zdravlje. U ovom slučaju vam ne pričamo o novcu, baš me briga za banke. Jedan račun gore-dole, neko više para na računu, neko manje. Ali time se sad bavim i to istražujem, dakle, istraživanje baza podataka je još jedna moja strast i eto, i o tome takođe možemo da razgovaramo i da pričamo. Hvala vam puno na pažnji i ja se izvinjavam zbog malo duže vremena. Hvala ti puno. Odvojit ćemo sam kratko samo za par pitanja, pošto nas čeka. Vas čeka pizza, ali svakako možemo da nastavimo i dok se budemo lokali. Ili imate neka pitanja? Da mogu ja da probijem led? Može. Decider, onaj koji si predstavio tamo, ko dovlači taj state zapravo? Rekao si, znači, mislim, to su pure funkcije, neko mora da odvuče taj state ispred, je li tako? Da. Pa, možda bi to mogo da pokažem, sad ćemo da vidimo ovde. To je isto jako dobro pitanje. Ko dovlači taj state? Sad, možda da je bilo loše. Da li tu praviš recimo transakcije, ako da kažem, ako je taj state snimljen iz baze i dolazi, znači taj ima se dve ove funkcije, decider i volvera, u implementaciji onog interfejsa, tako? Da. Da li, recimo, u nekom tvom projektu tu započinješ transakciju, na primer, pošto taj state, mislim, ono mora bude negde atomska, zar ne? Pa da, samo da vidim ovde da li imam ovde, teo sam prvo ovo da vam ispričam, ako imam ove dve funkcije, decide i evolve, jel da, te čiste funkcije, ja u stvari mogu sad ovaj sistem da svedem na tradicionalni sistem, tako što iskoristim ovu evolve funkciju i bukvalno ovu decide funkciju napišem ovako. I ovo je, ovako mi danas radimo, da, znači ja imam state, imam event, imam, dakle, state, imam event i producem novi state i svega toga. Samo da vidim gde sam ja ovde to zapisao. Možda to nije to. Da, evo ga ovde. Evo vidite. Dakle, ovo je event sourcing sistem. Tako da ja bukvalno mogu sad ovu decide funkciju, da napišem ovako, zato što imam evolve funkciju. Dakle, c i flow eventova daje mi novi flow eventova. To je event sourcing. Ovo dole ovde, ja bih mogao ovaj decide funkciju sad, ako iskoristim opet evolve funkciju kao map funkciju, da ga pretvorim u ovo. C, s, daje mi novo s. To je zato što, u stvari, ovaj flow gore, kao što vidite, je pretvara mi, postoji relacija između liste eventova u state. Ako postoji takva funkcija, kao što je isFlow u state, ja bih mogao ovde da je kontramapiram, da dobijem faktički ovaj decider, ili mogao bih da je mapiram i da dobijem ovde faktički state store decider. E sad, gde ja donosim tu odluku? Pa to je u tom agregatu. Postoji jedan application layer, postoji event sourcing agregat, i postoji state store agregat. Oni nisu ovde u domain layeru. Oni se ne bave ovim komputacijama.
taj stator agregat će u stvari da pročita stanje iz baze, to je ovo S, i onda će da proizvede flow novih eventova kroz ono decide funkciju. A onda ću ja te eventove da pretvorim u ovo stanje zato što opet imam tu evolve funkciju. Samo je pitanje koju ćete te dve funkcije prvo da iskoristite. Ako hoćete da pravite stator sistem, pročitam stanje, sa tim S i C napravim novu listu eventova kroz decide funkciju, a onda taj list eventova foldujem u novo stanje i to stanje snimim. Dobio sam stator agregat. Event tu ne postoji, osim kratko u memoriji. Ali mi dozvoljava da kompozujem tu decide i evolve funkciju u nešto što je state store sad. Dobijem bukvalno ovo. Taj fetch i save pripadaju interfejsu. Dakle, u F modelu postoji još jedan layer, a to je interface layer, u kome se nalaze interfejsi koji vi treba također da implementirate. I faktički, event source agregat je ništa drugo nego kompozicija interfejsa i mog decidera. Da. Sad sam to imao negde malo lepše opisano, mada sam zaboravio gde mi je to. U svakom slučaju, ovo je isto jako lepo uputstvo. Ovo bukvalno nije... Opa! A, da. Ovo je više nego rev guide. Jer ovde bukvalno pričamo svemu ome što sam ja i danas pričao manje više. E, ovde kad se bavite vašom aplikacijom, vi ovde u stvari birate sada kako ćete da ranujete taj sistem. Da li kao event source agregat ili kao state store agregat. Obratite pažnju na ove tabove kad budete čitali, jer oni će da vas vode kroz priču koje je ili jedno ili drugo. I bukvalno je tako, kao hazajski rečnik. Znači, bukvalno može da vas vodi sad ili kroz jedno ili kroz drugo. Ali to ne menja značaj onog decidera. Onaj decider, kako ste ga napravili, on je takav. I takav treba da ostane. Tu odluku, kako ćete da ranujete toj decider, da li kao event source sistem ili kao standard state store sistem, pa tu odluku vi donesete kasnije u vašem onom aplikacijnom layeru. To je znak dobre arhitekture. Zato ovo nije samo biblioteka. Ovo bukvalno može da vas inspiriše da stiruje vaš dizajn na jedno malo bolje mesto. Evo, pogledajte ovde. Ovo je dobar primjer kako se event source, ono što si me ti pitao možda, agregat ponaša. Dakle, kako on koristi taj decider? Šta se ovde dešava? Pa imam event repository, fetchujem eventove po toj komandi, on dobio listu eventova, onda foldujem te eventove, koristim moju decider evolve funkciju ovde, dobijem novo stanje i onda sa tim stanjem decidujem nove eventove. I onda te eventove snimim dole. Znači, četiri linije koda. Ovakva je kompozicija te dve funkcije. Decide i evolve funkcije su iskorišćene ovde, na ovaj način. Ako bi sad to posmatrao u state store sistemu, isti onaj decider. Dakle, taj decider je isto dependency mog agregata. Ja ga primam kao konstruktor mog agregata. Sim, što ovde sad malo drugačije. Ovde fetchujem stanje, onako kako vi to radite obično iz baze, jel da? Sad, s tim stanjem i sa komandom koja je došla, producem nove eventove, druga linija koda. Sad mi treba novo stanje, jel da, iz tih eventova, pa koristim fold na listi i koristim moju evolve funkciju kao akumulator u foldu. I dobijem sad novo stanje, sad stanje s tim. Dakle, vidite, stanje input, stanje output u ovom slučaju. U prvom slučaju eventovi input, eventovi output. Samo redosled kako koristim ove dve funkcije decide i evolve je drugačiji. Tu odluku možete da donesete kasnije. Ali ceo projekat, ceo dizajn, ceo algoritam, kakve informacije ja publishujem, i to donosite u svom decideru. Sad se pitate, pa šta će mi taj event tamo? Pa ako pričamo o eventu kao nečemu što je centralno event-driven arhitekturi, žao da ga bacite, nemojte, koristite ga u design time. On vam daje prilično veliki power. Omogućava vam da razmislite o vašim postupcima, da razmislite bolje o vašim akcijama, komandama, da im date ime, da im date smisleno ime. Dobro je zastati i razmisliti kako se zove ta promena. Dati konkretno ime kao što je event. Čak i ako odlučite da pravite state store sistem kasnije, gde ti eventovi u stvari nikad nisu ni storovani. Ali tad ste barem svesni kakvu informaciju vi gubite, kakvu informaciju vi u stvari ne snimate u vaš sistem. Ali svakako možete.
Ovo je zgodno također zbog još jedne stvari, a to je treba da ubedimo menadžera da uđemo u event sourcing priču. Ja se trenutno nalazim u state store priči. Zato smo i napravili ovakva dva slučaja. Jer ja znam koliko je teško ubediti drugog menadžera. To je moj posao. E pa ako vi imate state store sistem i ako vaš tim želi da uđe u ove vode na jedan jeftin način, sa jednim minimalnim rizikom, ja mogu pomoći da to uradite na ovaj način. Jer mogu inicijalno stanje da napravim da bude trenutno stanje koje vi imate u sistemu. Zato imamo onaj initial state tamo također, kao još jednu funkciju. I da pretvorim vaš sistem također u event sourcing sistem. I ta dva sistema mogu da rade paralelno. Čisto kao proof of concept, mjesec dana. Pa ako niste zadovoljni, sklonite sve to. Na kraju krajeva dobili ste neko novo znanje. Dakle, poenta je ovdje ne samo da mi naučimo šta je event sourcing, nego on je dobra stvar, nego da minimizujemo taj rizik za timove da uđu u te vode, da se stvarno bave streamingom. Event streaming je druga stvar. Event sourcing je fetchem listu eventova, gradim stanje, publisham nove eventove. Event streaming je publishovanje tih eventova downstream komponentama, kroz Kafku, kroz Rebite, kroz... To je potpuno druga priča. Ali o njoj smo malo pripričali. Ovdje sećamo. Ivanja, ostaće, ja vam možete nalazati, ovo je sva pitanja koje imate, neće se odgovoriti. Vaši, vaši.